Uvijek više od muzike na talasu vaše omiljene radio stanice. Trošimo lagano sredu, 9. februarski dan, 13.12. pokazuju kazaljke časovnika Tehnovedija centra. Temperatura se nije promenila i dalje 9 u plusu, pa možemo da kažemo kao neko proleće. A mi imamo ovde specijalnu priliku da ugostimo dve mlade i perspektivne atletičarke iz Zaječara. One su sestre, Iva i Lena Maletić. Prvo ćemo sa Ivom da pričamo. Ona je učenica gimnazije, nastavila je da niže sjajne rezultate u trkama na 800 na 1500 metara. Ovde mnogo ovih podataka imam. Prvenstvo Srbije, trka 800 metara, drugo mesto, onda 1500 metara, treće mesto, pa onda u Zagrebu, drugi po redu tromeč između reprezentacije Srbije, Slovenije, Hrvatske, 1500 metara i vas osvaja peto mesto, pa onda seniorsko prvenstvo prošlog vikenda, je li tako, 1500 metara si bila druga, 800 metara treća. I to je ono kao što smo zagrebali, samo ono poslednje što je bilo i na čemu si učestvovala. Najprije ti čestitam na ovim sjajnim rezultatima i dobrodošla. Hvala puno. Kaži mi kako je bilo evo na ovom poslednjem seniorskom prvenstvu, jesi zadovoljna? Zadovoljna sam zbog toga što sam na svakom sledećem takmičenju bila sve bolje i bolje. I spustila sam svoje lične rekorde i na 800 i na 1500 u odnosu na prošlu nedlju i u odnosu na prošlu godinu. I ko je sad rekord tvoj lični? Na 1500 mi je sada 4 minuta 34 sekunde, a na 800 2 minuta i 12 sekundi. Kaži mi, koliko ljudi je učestvovalo, koliko trkača na ovom seniorskom prvenstvu, je li bila teška trka, je li bila opasna konkurencija? Na seniorskom prvenstvu su učestvovale, ja mislim, 15-ak devojaka i konkurencija je bila dobra zato što su učestvovale one najbolje, jer od prošle godine imamo te neke norme koje moraju da se ispune da bi mogao da učestvuješ u stvari na prvenstvu države. Dobro. Nije kao pre. Kaži mi, kad si počela da se baviš atletikom i što baš trčanje? Atletikom sam počela da se bavim 2011. godine. Što baš trčanjem? Kad sam bila mala, u vrtiću su nas vodili na crossfit RTS-a i tom tradicijom smo nastavili i u osnovnoj školi. I u prvom razredu učiteljica nas je vodila i ja sam stigla četvrta bez ikakvog treninga, bez ičega. I preko zime sam non stop mojim roditeljima pričala da želim da idem da trčim, da mi se sviđa. I pošto tada nismo znali kada su treninzi i da li uopšte imamo treninge, majka me je odvela tek u aprilu 2011. i tada sam krenula da treniram i ostalo do dana danas tu. A ti si maturant. Jeste. Kako uspevaš da uskladiš ove školske i sportske obaveze? Kad treniraš, da si član nekog kluba? Pa za sada dobro usklađujem, uvežbala sam se tokom godina, pošto sam i u osnovnoj školi isto imala puno obaveza, išla sam i u muzičku i trenirala sam i osnovna i onda sam se i navikla da na taj brzi ritam, tako da mi to više ne predstavlja problem. Ali pričali smo ovom prenegu što smo se uključili u program, kad si na raspustu, treniraš dva put dnevno, ne mrzite da ustaneš ujutru u 7 sati, da, je tako? Da, tako je. I kako izgleda jedan trening tvoj? U zavisnosti u kom smo periodu, da li je to pripremni period ili je to period kada je sezona takmičenja, drugačije, naprimjer u pripremnom periodu obično se rade neke dužine, neke duže stvari ili neke deonice, a kad je period takmičenja onda se gleda da se na treninzima što više kroz trening ti odmoriš da bi bio spreman za to takmičenje koje će da se održi. Dobro, a kaži mi isto, prema što smo se uključili, rekla si mi da imaš neku rutinu koju prosto moraš da ispoštuješ pre svake trke. Šta radiš? Jeste, imam tu neku rutinu koja me već godinama unazad non stop prati. Jeste da, iako su mi pertle dobro vezane, ja ih svejedno opet prevežem, učvrstim ih još više i obavezno iskrckam vrat i onda sam spremna da trčim. Znači, to je tajna ovih dobrih rezultata. Izgleda. Imaš mnogo osvojenih medalja, koje su ti najdraže? Tako je, pa najdraže medalje su mi medalje sa državnih i balkanskih prvenstava, zato što su to medalje koje je najteže osvojiti, zbog samog takmičenja i zbog konkurencije koja je na njemu. Tako da su mi one najdraže. Šta si mi rekla, 200 i... 16. 216, da. To je bilo na kraju 2021. Ne, na kraju 2021. je bilo 211, sada je 216. Ali sad je početak februara, možemo kažemo i početak godine, pa si ti već stekla još nekoliko medalja. Kao tinejdžer, ili imaš vremena za, ne znam, izlaske, za društvo, za neki hobi?
Šta voliš da radiš u slobodno vreme? Ako imaš slobodno vreme, pošto ti je raspored baš onako zgusnut. Imam slobodnog vremena. Pa obično, na primjer, preko leta volim da izađem napolju, da, na ovoj plaži da igram basket ili jednostavno da izađem da prošetam. I imam, naravno, imam vremena i za izlaske i za sve, ali ne praktikujem baš zbog toga što imam taj gusti raspored i onda mi treba vremena za odmor, pa ne izlazim baš tako u klubovima. Dobro, i kaži mi šta te očekuje u narednom periodu, koja je takmičenja, trke, prvenstva? U narednom periodu me očekuje, evo sad za vikend, prvenstveno Balkansko prvenstvo. Ove godine će se održati u Beogradu i nadamo se da će bude dobro. Posle toga me očekuje pripremni period za ispunjenje norme za svetsko prvenstvo koje će se održati u Kolumbiji ove godine. Tako da su mi to neki planovi za budućnost. Dobro. I kaži mi, ili imaš neku muzičku želju? Pa ne znam, evo, može nešto od Bajge. Dobro, ništa. Mi slušamo Bajagu, bilo je to Iva Maletić, nakon Bajage pričamo sa Lenom Maletić, ovo je kod vas porodično, dakle, što se trke tiče. Lena je prva godina ekonomske škole, ali kao što rekao Bajaga, pa onda razgovaramo i sa mlađom sestrom Maletić. Kuda si pošla sa tim tam? Radio Magnum, više od muzike. E, pa nastavljamo ovaj interesantan razgovor ove srede sa sestrama Maletić. Ivinim stopama krenula je i Lena i ti si počela da trčiš kao jako mala. Dobar dan, dobrodošli i ti. Dobar dan. Evo, šalimo se malo pre, kaži mi, si prvo prohodala ili protrčala? Pa prvo sam prohodala, naravno, pa sam onda krenula da trčim sa 4 godine. S 4 godine? Kako to izgledalo? Imaš onu interesantnu priču, krenula si sa sekom kao da praviš gužvu, je li tako? Da, u početku sam kao polazila na treninge s njima i zezala sam se, ali kasnije, posle nekoliko meseci sam malo zbiljnije kao krenula da trčim. Zavolila, pa dobro, to kao nije krv voda u principu. Ti si zadnji put učestvovala na juniorskom na 400, tu si bila druga na 800, četvrta, bravo, svaka čast. Jel imaš još nešto osvojeno, sigurno? Pa da, imam ukupno oko 180 medalja, ako mislim ne čini. Aha, tu si. Tu dobro. I idem na skoro sva takmičenja koja ide Iva, sem ne idem, na primjer, van Srbije, na toliko takmičenja koja reprezentacija organizuje, ali da. Šta je tebi najdraže? Koja je tebi medalja onako omiljena do sad? Pa sigurno jedna ova medalja sa prvenstva Srbije. A kažem, jel postoji rivalstvo među vama? Ono, pa, ko će da bude bolji, ko će da ima bolje vreme? Pa mislim, ima malo, ali ne toliko. U većini slučajeva gledamo, upoređujemo moje vreme sa Ivinim vremenom, ali od pre 3 godine. Je se desilo nekad da učestvuje na istoj trci? Da. To je to, i ko je bolji ako nije tajna? Pa Iva je za sad bolje. Iva ima ritual, dakle, odveže, zaveže petle, ispuca vrat, pa onda kreće da trči. A ti imaš jednu anegdotu. A, pa... Šta ti se desilo s patikom? A, pa, kad sam bila mala na krosu ovde u Zaječaru, krenuli smo da trčimo 200 metra i posle ne znam koliko metra meni ispala patika. I pošto sam bila mala, nisam znala da vežem pertle, ja se vratila po patiku i samo sam sela, i onda je naša drugarica iz kluba došla, obula me i zavezala mi pertle, i onda sam ja stigla posljednja, bila sam prva. Evo, sad si spomenula klub, ove ste članice istog kluba, je li tako? Da, kluba Mlada Zaječar. Koliko je atletika skup sport? Šta vam treba od opreme? Dobre patike, to na prvo mesto, je li tako? Pa da. To je pa... to. Ali dobro, kada odlazite na neke takmičenja, mama i tata, aha? Pa da, najče više. Mama i tata uskaču. Mama i tata uskaču. Dobro, sad ti si prva godina srednje škole. Da. Kako tebi to ide? Škola, trening? Je li isto ustaješ rano? Po dva ne. Puta dnevno? Ne. Mislim, čak i leti Iva me budi, ali ja ne mogu da ostanem iz kreveta, malo više ovdje da spavam. Alergična si na jutro? Pa, ja u suštini više treniram popodne nego ujutru. Ujutru sam sad isto počela preko Rasusta da treniram sa njima.
E, a kažite mi ovo, jel imate neki poseban plan ishrane? Ne. Šta klopate, šta ne klopate? Ne, nemamo. Sve što vam slatko, to je to. Da, to slatkiši nisu izbačeni, nisu na listi nepoželjni. Sve je u maloj meri dozvoljeno. Dobro. E, a kaži mi, Lena, nisam te pitao šta tebi predstoji, koje takmičenje te čekaju? Pa sada u ovog vikenda imamo balkansko prvenstvo, mislim Balkanijadu, i tu ću sada da trčim štafetu 4x400. Dobro. Gde je Balkanijada, gde se održava? U Beogradu. Isto u Beogradu. Pa ništa, ja vam želim puno uspeha. Hvala. Da ponovo dođete kod nas u goste sa ovako sjajnim rezultatima, da nastavite da radite to što volite i da budete dobri i najbolji u tome što radite. Jer definitivno jeste kad je Zaječar u pitanju, ja ne znam za druge devojke dve koje trče i imaju toliko medalje i toliko sjajnih rezultata. Hvala vama još jedno. Bili su to naše gošće danas, Iva i Lena Maletić, sjajne atletičarke iz Zaječara. Još jednom hvala što ste bile tu i izdvojile vremena za nas i naše slušalce. Pitali smo malo čas Ivu da li ima neku muzičku želju, ili imaš ti, Lena, neku želju? Ne. Za kraj? Po našem izboru. Da. Dobro. Ostanite uz Magnum na pravom ste mestu, 13 sati i 27 minuta. Iz sata u sat. Čovjek čovjeku je glumac, život kao da je film. Više od muzike. Omili, da li bilo?